Dragi gledalci Sportala, ovo je nova borba kvota. Prošlog vikenda imao sam ubedljivu pobedu nad Milošem Simanovićem. Iako će on morati da se hvata za jedinu, tačnije morat ćeš da se hvataš za nešto što si jedino pogodio, moraš da priznaš ipak da nisi verovao u Čukarički, a boga mi nisi verovao ni Juventusu toliko, ali si ipak stao na njihovu stranu. Jes, Stefane, pobedio si svaka čast, bio si bolji, dodoša malo kao i uvijek uz pomoć sudija, kao da imaš arbitre u Serija. Pa izgleda da je tako, dobro što nemam arbitre na maratonu, pa brojevi ne lažu, a to je da je jedan od naših dragih kolega ipak za 51 minut istrčao 5 km, izgleda da je išao peške, možda išao nazad, ali želim da ga pozdravimo i mislim da ćemo ga i čuti, evo, možda sad upravo u ovim trenucima emisije, ali to je jedno iznenađenje za tebe. Brate Straminjo, samo ti kažem, Straminjo, prolazim pored Ušća i kad bi svratio Ušće, kupio gilje i sve u meg da jedem, ponovo bi bio brže od tebe. Dobro Stefane, a za vas smo spremili nove tri utakmice ovog vikenda. Dve iz Serie A, Roma protiv Milana, Inter protiv Lacija, naravno Bobi za Ligu šampiona, kao još jednu u Superligi Srbije gde Partizan gostuje TSC u Bačkoj Topoli. Pa Stefane, da krenemo od prestonice, možemo u Rim, tamo gde Jose Mourinho na Milan ide. Jako zanimljiv meč, direktan duel za Ligu šampiona, eto, šta ti vidiš u tom meču? Upravo tako, pre svega vidim da je opet iza tvojih leđa grm Milana, što mi izuzetno raduje. A što se tiče ekipe Rossonera, hiljadu puta sam ponovio da najbolji fudbal igra upravo onaj koji je bio najbolji prošle godine, a to je šampion Italije Milan. Međutim, ove godine sigurno neće odbraniti titulu, pošto je Napoli i tekako zanimljiva ekipa koja u Ligi šampiona je pokazala da nije bolji tim trenutno od Rossonera. Sa druge strane vidjet ćemo ekipu Rome, tvoju omiljenu, ja bih rekao, ekipu posle Intera. Ajde da se ogradimo, ali mislim da Milan ovde ima svoje šanse, pre svega što oni stvarno moraju da razmišljaju o mestu na tabeli u Serie A. U Ligi šampiona je sve kocka, tu sve može da se desi, naravno i tu igraju protiv Intera, pa će biti veoma zanimljivo gledati iz redakcije ukoliko budemo bili zajedno, ukoliko ne, mislim da će WhatsApp ponovo da gori, ali mislim da ovde Milan, s obzirom na to da se i ti i ja usaglašavamo da je Leao najbolji fudbaler Serije A, mislim da će ovoga puta on rešiti ovaj derbi i da će biti 2-0 za Milan. Juventus je potpuno zakuvao borbu za Ligu šampiona pošto je dobio nazad onih 15 bodova, pa zbog čega su Milan i Roma poravnati na četvrtom mestu sa izjednačenim bodovnim saldom. Međutim, verujem da je Jose Mourinho spremio klopku za kolegu Piolija, verujem da Roma može da izdrži, naravno svi znamo koliko Jose Mourinho obraća pažnju na defanzivni bedem, tu je on, što se kaže, doktorirao fudbal, verujem da ne može da primi gol od, pa da kažemo, ne toliko efikasnog Milana i da će uspeti da pobedi i napravi veliki korak Stefane ka Ligi šampiona. Ja stvarno verujem u te u taj epilog. Pa vidjet ćemo, zaista Jose Mourinho je hiljadu puta pokazao šta zapravo on ume i koliko zna. Vidjet ćemo da li ume protiv Milana, nekada je, kada je vodio Inter, umeo i ubedljivo da izgubi, mada mislim da ovog puta stvarno će Milan pobediti u Rimu i da ću ja eto slaviti prvu pobedu. Stefane, ako nisi bio na strani jednog rimskog kluba, verujem da ćeš biti na strani drugog. Lazio ide na Meazzu. Ne znam šta možeš da kažeš pozitivno za taj meč, s obzirom da je Inter veliki favorit. Pa dobro, da, Inter jeste veliki favorit, ali ukoliko iskoristim jednu od rečenica Bojana Marinkovića, to je da Lazio mora biti ispred Juventusa ove sezone zbog nekih, hajdemo da kažemo, više stvari. Sila. Više sile će sigurno tu se upetljati, međutim mislim da Lazio sa Sergijem Milinković-Savićem jeste jedan od ekipa koja može da uzme bodove na Meazzi. Mada ja više volim kad se taj stadion zove San Siro, ali dobro, sada nema veze. Inter je svakako u svakom smislu te reči favorit, međutim mislim da Lazio ima šta da kaže i treba nešto da kaže, jer treba da pokažu da nisu slučajno na drugom mestu, treba da pokažu da neće slučajno igrati Ligu šampiona sledeće godine, ja se iskreno nadam. A Interu bih poručio da se malo bolje pripremi za Ligu šampiona, da ne bi prepustio Milanu finale protiv, ja bih rekao, Manchester City, ali to je već neka druga tema.
Stefan, ako će se složiti s nečim, to je možda bar samo u tom trenutku, u tom tipu. Ali Inter, pošto je, možemo da kažemo, i najviše oštećen povratkom Juventusa u gornji dom, mora da pobjedi Laciju kako bi ostao u trci za Ligu šampiona. Doduše, jeste da ima B opciju ako osvoji Ligu šampiona, ali to je već neka teža mnogo varijanta. I zato mislim da Inter pod pritiskom, naravno na krilima, pobjede u polufinalu Kupa Italije, može da savlada Lazio, kvalitetnije tim, također ima u svojim redovima bivšeg trenera Lazija Simone Inzagija, doduše nije se proslavio ove sezone, ali poznaje dobro bivši tim i mislim da može Stefano da bude faktor X Simone Inzagi. Ne bude faktor X da bude X, ali što se mene tiče, mislim da stvarno Lazio može da pobedi Inter i mislim da nas ovdje očekuje također zanimljiv duel, naročito što se ovo igra u odličnom terminu za one koji izlaze subotom uveče. Mislim da ja ovo neću dočekati početak ovog duela. Stefane, samo reci, ono da otklonimo dileme, da li tipaš nerešeno ili pobedu Lazija, da ne bude posle u borbi kvota da je bilo 3-1. Pa ono, Cats X2, mislim da je to najbolji tip, ali mislim da će Lazio pobediti. I za kraj idemo poslastica, tvoj teren Superliga Srbije, Partizan, možemo da kažemo loši Partizan ovog proleća, ide u Topolu. Tako je, Partizan ide u Topolu, ide ekipi koja je ispred njega. Moram da priznam da je TSC jedna od ekipa koja igra najlepši fudbal, to smo vam 1000 puta ponovili, ali moramo da priznamo i da je Partizan konačno napravio jednu i po šansu u jednoj utakmici i to upravo u večitom derbiju kada su osvojili bod protiv Zvezde. Da je Duljaj malo bolje vaspitao Diabatea, možda bi on ipak i pogodio na večitom derbiju, međutim Partizan je mnogo promašivao i mislim da to može da utiče na samopouzdanje crno-belih. Sa druge strane, TSC je svakako tim koji pretenduje da bude drugi u ligi, međutim imaju taj problem Čukaričkog koji je opet pokazao protiv Partizana da jeste i mora da bude ispred Parnog Valjka. Sad da li će Parni Valjak biti drugi, treći, četvrti ili peti, to je stvarno veliko pitanje, ali mislim da u Topoli teško ko uzima bodove, teško je uzela bodove i Crvena Zvezda. Oni prekidi sa nestankom struje kad sam ja bio na stadionu, verovatno su nešto značili, ali nema veze. Mislim da Partizan će odigrati dobru utakmicu jer su sada malo se konsolidovali, ali opet moramo da uzmemo u obzir jer je to bio derbi, oni su uvek kako bi klinci rekli naloženi na taj derbi, ali mislim da TSC u ovom trenutku je mnogo kvalitetnija ekipa sa većim samopouzdanjem i mislim da će TSC pobediti Partizan. Glavno pitanje u Partizanu je kako će crno-beli uspjeti da reše problem efikasnosti. Tri meča u nizu bez postignutog gola, mislim da je odavno su upaljeni svi mogući alarmi u Humskoj. Duljaj još uvijek nije pronašao rešenje za neefikasnost, a mislim da je prilika baš u Topoli da se tako nešto promeni. Naravno, Stefane, najviše se to očekuje od Ricarda Gomeša, koji se na derbiju ponovo nije video, kao da mu ne prijaju, mislim, delo da mu ne prijaju večiti derbi, kad naspram sebe ima Dragovića i Jerakovića, opet na nuli, bez, ja ne znam da li je primio 4 puta loptu, u Topoli će ga naravno čuvati nešto slabi defanzivci, do duše jeste tu reprezentativac Stojić, ali mislim da Partizan u ovom trenutku nema pravo, ne na grešku, nego nema pravo uopšte da se saplete u Topoli ako želi da se da obezbedi, što je glavni cilj evropskoj jesena, to treće mjesto garantuje, morat će da ide na pobjedu i u tome će mnogo da zavisi od Ricarda. Ako Ricardo bude raspoložen, vjerujem da Partizan može da slavi u Topoli. Ja mislim ipak da TSC, iako jeste problem ta odbrana, vidjeli smo protiv Crvene Zvezde kako je to izgledalo, mislim da TSC ukoliko postigne jedan gol do 20. minuta, što su radili protiv Crvene Zvezde, što radi konstantno tokom čitave sezone, konstantno napadaju, konstantno igraju visoko u prvih 20 minuta kako bi srušili rivala i tako mu zadali taj šamar koji posle donese 3 boda. Mislim da isti takav princip treba da igraju protiv Partizana, a sa druge strane Partizan treba da iskoristi ono što je uradila Crvena Zvezda, da u drugom poluvremenu krene u napad. To je na derbiju izgledalo malo drugačije. U prvom poluvremenu je Partizan imao 4 strašne šanse, u drugom poluvremenu opet samo jedna kolosalna preko Natska koji je loše šutirao, ali mislim da stvarno TSC, bez obzira na to ko je ispred njih, ide uvek na pobedu i zato i jesu tu na tom mjestu na kojem jesu. Moram da napomenem da, eto, rekli smo da je Ricardo
već duže vreme u džepu Dragovića i Erakovića. Isto to je uradio i Radovan Pankov u dresu Čukaričkog. Dakle, nikako mu ne prijaju zvezdini štoperi koji gledaju jedni drugi i sami sebe dopunjuju i tako stvaraju prednost u odnosu na špica kad napadač ne daje golove, ekipa ne pobeđuje, što je slučaj i sa Partizanom, mislim. I upravo si zaista, to i jeste problem crno-belih, ali ja verujem i dalje u pobedu TSC. Eto, najboljeg mogućeg motiva za Ricarda Gomeša da demantuje Stefana Kojića, kao što je svojevremeno radio Mohamed Salah u ovoj emisiji. Bilo je to sve što smo spremili za vas za ovu epizodu. A vi ostanite uz Sportal, sportski sajt broj 1 u Srbiji.